U školi mi prilaze ljudi, e, ti si ona devojka koja kao snima za YouTube. Moj pristup novim neverovatnim pričama, jedva čekam da ih pročitam, malo mogu da vam pričam o samom izdanju. Ja sam Milica Đorđević, osnivač sam YouTube kanala Knjigatron. To je, eto, moje malo mesto na internetu na kome volim da pričam o knjigama, različitim književnim delima, da širim ljubav prema književnosti i čitanju uopšte. Knjiga ispričana iz perspektive Feliksa, dakle iz muške perspektive, proučavanje mogućnosti postojanja paralelnog sveta. Pre nešto više od 2 godine kada sam to započela, bilo je to potpuno iznenađenje za ovdašnju YouTube scenu. U školi mi prilaze ljudi, e, ti si ona devojka koja kao snima za YouTube o knjigama, ili pogledao sam tvoj vlog, baš me inspirisao, pun je pozitivne energije. Imam sreće zaista što moji vršnjaci su to super prihvatili, vole što se ja time bavim i podržavaju. Da li je danas popularno biti knjigoljubac, štreber, knjiški moljac? Pa mislim da je danas teško odrediti šta je popularno, šta nije. Po meni uvek je bitno skoncentrisati se na kvalitet. Kvalitet je nešto što garantuje večnu udobnost i što je prosto bezvremeno i što će čoveku na kraju uvek najviše prijati, tako da kako god se budu smenjivale ere popularnosti, stvari koje su kvalitetne i koje su bezvremene će jednostavno oduvek biti to. Nikada ne preskačem strane, ono što često radim jeste da preskačem reči. Prve 2 knjige jesu Amor Deliria od Lore. Kako se osjećaš povodom činjenice da tvoji klipovi imaju recimo oko 1000 pregleda na YouTube-u, a klipovi srpskih YouTuberki koje snimaju o tome šta će obući taj dan za školu i kako idu u školu, imaju 100.000 pregleda? Pa što se tiče toga, zaista poštujem svakoga koji je od svog mesta na internetu uspeo da napravi ono gde će se okupljati velika količina ljudi. To zahteva dosta vremena, truda i žrtve. Ono na što se ja uvek koncentrišem, bez obzira da li imala 1000 pregleda ili jednog dana 100.000 pregleda ili koliko više ili manje imam u odnosu na nekog drugog, jeste definitivno osnovna ideja širenje ljubavi prema čitanju i književnosti i uopšte i te pozitivne svesti za koju smatram da prevazilazi brojke. Na vas ostavila utisak, zbog čega? Zašto su vam omiljene ili jedno od omiljenih?